dete bude lezbeka, to je prvo. Drugo je Bojanino ponašanje, što je Angela pričala da je nasilan, da ovo da ono. Treće je Bojanino, iako su oni svesni da Bojanino nije nasilan, nego da ovo mali deko nije. Treće ponašanje ti je to da, da se Bojana ponaša prema njoj, da izjavlja kao da je krpa. Da Bojana nijednom nije ustala, da ja je volim. Da Bojana sve... Bojana dođe i kaže za nju, ovo je manje zlo od ove. Ti normalno, pa što će roditelji da kažu na to? A sve bi se to prosilo da je muško-ženski odnos. I plus najjače, kad, i plus najjače kad kaže Bojana, njena majka Folirantova ćuti. Otkinula bi ti glavu za moju majku, čoveče. Po toga si mi partner. Ispade da, da se ona slaže sa tim, brate. Da, da ona više voli, da ona, ona više voli tu Bojanu od svoje majke kao da je nju Bojana spasla od porodice. Tako mi deluje. Terza! Pa tako ispade, na kraju. Kako može da se dete usere u život, to je strašno. Uvijek sam naprijed gledala kako jebote, kako će se moji osjećati. Jer, na primjer, kad mi neko kaže jednom se živi, to je istina, ali jednom se i umire. Znaš kako sam ja? Ja i moja porodica smo number one. Tako je. 10 mesta prazno pa sve ostalo. Tako je, bravo. Isto. Kojem ti se? Isto. Majka, tata, sestra, to su mi osobe, to je kao što ti kažeš porodica, ali majka je nešto... Majka mi svetinja. Majka je svetinja. Znači, za majku, da mi, na primjer, nešto uradi moj otac mojoj majci. Ja sam se dosta suprostavila. Ne znam šta bih uradila. Ali, brate, da nikad je u onakvom stanju, da, da je onako došlo. Ne, ja nikad je... Prebi izabrala, nekla... izabrala zdravlje majke, nego da ja zadovoljim svoju svoje pitku. Potrebe. Razumiješ? Da. Kako ti, brat, pa i da... Ja opet kapiram i da je se ona zaljubila i to sve razumijem. A brate, izdrži bar dok ste ovde, da, razumiješ? Da, to ti kažem, 5 mjeseci... Izađi bez... napolje pa budi s njom. To ti kažem, ne, kažem i ne može neko da svoje potrebe. Može, ja sam prva prošle godine svoje potrebe. Me nisu interesovali, interesovao je moj otac. Jer nisam htjela da dozvolim da moj otac dođe na posao i da bilo ko može njemu nešto da kaže. I moje majci. Moja majka radi u zdravstvenoj ustanovi. Znači u bolnici ne želim da moje majke se išta kaže. Ne želim. Znači u bilo kom trenutku osjeća sramotno zbog mene. Nikad! Znači moja majka, jer ja bi sutra moj život dala za moju majku. To je svetinja jebote u životu. Ja tako to gledam. Ko tako ne gleda za mene nije normalan. To je moj stav i moj mišljenje. I kaže, kao moja majka će biti loše što pričaš loše za mene. Da! Gospođo, ja pričam loše za vašu ćerku jer mi nije normalno da ja više imam empatije prema vama nego vaša ćerka. Pa jesu. Naravno da ću sve najgore da pričam o Anđeli. No što isto, kad je zbogala... Evo i menja nas uključi. Pa kad je rekla šta ti je s očima, dete. Tu devojčicu sam upoznala, devojku sam upoznala u karantinu. Bila je vesela, blistala je, bila je srećna. Bila je kao, kao leptirić. Da, kao leptirić. Skakutala, nije bila mirna, bila je pozitivna, pretvorila je se, bukvalno je Bojana nju pretvorila u jednu agresivnu devojku, u devojku koja se gađa flašama, u devojku koja viče, koja se dere, koja, znaš, koja radi neke stvari koje se suprotstavlja i onda menja mišljenje. Znači prvo je rekla za mene i Lakića da smo mi super, a onda je, kad su došli roditelji, onda je treći dan rekla da je Bojana, Bojana joj to svaki dan govori. Znaš, nekako osjećam se kao da je mala, mana je, realno Anđela je lako manipulativna osoba. Njoj kad ti kažeš, totalno je nesigurna, njoj ti, kad ti kažeš rečenicu, evo ti rečenice, evo patike su ti katastrofa, idi presvuci, ona će odmah da ide da ih presvuče. Ona je to radila. Ja kad njoj kažem što si to obukla, si realna, nemoj to oblačiti, ona odmah ide presvuče se. Momentalno! I zato ja realno mislim da ona lako manipulativna osoba. Razumeš, ja to mislim. E onda kad njoj Bojana kaže da, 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 ovo ti rade sve zbog realitija, zbog kadra, Slađa zbog kadra. Pa Slađa ostala prošle godine bez njenog kadra, šta će tebi meni kadar sa Bojanom nakazom. Ali poenta je, i onda je ona 3-5 dana tamo u izolaciji, totalno je mozak ispran. Njoj je mozak ispran, njena majka nju poznaje, zna da je devojci mozak ispran od strane ove. Jer ona kaže, ja ću da se sama snađem. Gde ćeš ti, dete, samo da se snađeš, ti ovdje ne znaš jaje da se iskuvaš. Samo je ispran mozak, brate, i ona se pruži na Bojanu, razumeš? Ali je mozak sama ispran. Sama je odlučila, brate, pa nije njoj Bojana ispran. Ali izađe odavde na 5 dana. Sama je lako manipulativna. Pa to ti kažem. Ne, pa to su roditelji krivi. Kako meni majka nije tako već?
nemam koga, nikoga da ko može se kriviti. Ja mogu da krivim roditelje, to zaista. Mislim, izvini, ali meni majka, znaš kako je ona mene, mislim, kako bih ti rekla, ne može tek tako bilo ko da me izmanipuliše, razumeš? Donosim sama odluke, ja mislim da ona baš, da je Anđela, brate, baš sama donela odluku. Baš sama želi da bude s njom. Ali ja mislim da je ispravo može. Ne može da izdrži da nije s njom. Ne može, pa to ti kažem. Izolacije, bre, čuj.